dobili smo jedan od najsavremenijih ginekoloških stolova, koji je multifunkcionalan, što znači da je, s obzirom da je prvenstveno ovaj projekat napisan kako bi mogli da ginekološki pregledamo žene sa invaliditetom, međutim, ja ću da naglasim da mi imamo i puno žena koje ne možemo da pogledamo na klasičnom stolu, zato što ili imaju problema sa kičmom, ili imaju problema sa operacijom kuka ili neke druge zdravstvene probleme. Tako da ovaj sto ima takvu funkciju da može da se spusti, da žena bukvalno iz invalidskih kolica može na njemu da sedne, onda ćemo mi hidrauličkim mehanizmom da je podignemo i onda da lekar pogleda ženu u nivou koji je njemu pogodan za pregled. Dobili smo znači taj sto i dobili smo CTG aparat. CTG aparat meri frekvencu rada srca bebi. S obzirom da bebe u zadnjoj toj nedelji, u 36. nedelje, može doći do nedostatka kiseonika, aparat preko mere funkcije mozga bebe, preko funkcije srca bebe, mi možemo posredno da zaključimo u kakvom stanju se nalazi centralni nervni sistem bebe. Nadam se da ćemo da i dalje sarađujemo kako bi još više unapredili naš rad.